Dobre jutro, želim vam ja i dobrodošli, svi se pretplatite na moj YouTube kanal, govori vam ja. A sad ćete čuti moga tatu i mamu i sad ću pričati. Ja idem na jednu pikicu. Eto ga. Eto ljudi, kao što vam je sam Ivan rekao, danas je na repertuaru on. Idemo kod njegovog, kod njegove tete doktorice da se cijepi nakon drugog pregleda. Mjesec dana. Tako je. Eto šta drugo reći. Mama opet lupa u kotač. A mi ćemo postaviti jedan zaljak, pa ćemo imamo kodicu i zaljak. I eto. Šta ljudi ću drugo reći? Digli smo se ujutro. Ivan nas je probudio sve redom. Prvo je probudio svoga tatu, jer mene tata uvijek spava otvorenih očiju. Ma da, ja stvarno. Da, stvarno. Da, stvarno. Češ ti mi ne strpati u ovu ruku. Ovaj. I tako, eto, idemo na doktoru. Onda ćemo se vratiti možda do baku malo, jer vičer smo smo bili kod baku. I tako. A ja nemam rezervne žene? Ma neću mi dobro. Idem osobno pobiti kako riješi. I tako. Onda se vraćamo do Mita. Da, nekaj napravimo sa krompirima, pa što ih ima puno. Ne znam, mora nekaj speć. I eto. Moja goga koji po običaju. Jura po gasu. I tako. Eto da je u kadru. I tako. Eto, mi se malo idemo u dom zdravlja. Da, imam njih tetu doktoricu. I da je kažemo da idemo na more. Danas nema u Zagrebu. Eto. Radimo svašta. Jučer je stigao još jedan paketić. I to ćete vidjeti u prezentaciji u grobice. A što da vam drugo kažem, stvarno ljudi puno pomažu i mi ćemo probati nastojati da pomognemo opet drugim mladim roditeljima što se tiče i robice i tih savjeta što smo mi dobivali, pa ćemo vidjeti. Da. Eto. Jel' tako je ono? Jel' se ti slažeš sa mnom? I tako, tako da, eto, koliko je draga bura. Eto, sad će ti mama reći koliko je sati. Super. Super. I tako, eto. Snimamo, snimamo. Vidjet ćete. Ima još videa koje se montiraju. Što je, želiš mi se reći u kameru? Želiš? Evo. Sad ćeš reći u kameru. Čekaj. Evo pa pričaj u kameru. Ajde. Ima da. Ajde. Reci ti ljudima. Što hoćeš? Jel se veseliš kad ideš na more? Ha? Eto. Hoćeš biti dobar na more? Mami i tati. Ha? Jeli? Jeli, Ivan? Hoćemo mi mamu baciti u more malo da se kupamo. Ha? Hoćemo. Eto vidiš, mama. Imaš dokazni materijal. Znači, letiš u vodu. A? Kad ti sin tak kaže, onda
tebi, Ivane, Dudu? Ha? Dudu, čekaj, onda ćemo ti da Dudu. Čekaj. Evo Duda. Dobro, možemo uzeti kameru na sebe, možemo. Evo ljudi, mi ćemo sad malo pogasiti, da dođemo na vrijeme. Opet nećemo prebrzo. I tako. Mogli bi mi se tu na kameru? Ma, oči jedno, oči. Kopa. Ja ću tu poskrčeniti, da strknuti i učastniti dole. Eto ga, da čas vidimo tu. Ućemo poskrčeniti, lupiti i možda čak uđemo, a moram i tako i tako radi one rampić u stosom. Ovdje je dom zdravlja da ne sjedini, samo na jednoj strani imaju rampu, nemaju s druge, mislim. I sad koje s autom služiš, mora ići obilaziti u dvije. To je bas. Ovo ti je dobitna kombinacija da je to sjeverno. Eto, Ivan se mirio, sad ćemo mi tu preći na... Čekaj, tu bi mi bila najbolje. Da idem... Neću da tu pa nas... Sve mi se dođe. Ok, idem tu i na tamo na semafor. Popravimo tu pa ću tamo krenu desu. Kod neko nas. Evo da. Dođi ljubav, da kinemo koji sam. Ajmo. I tako. Pa ću tamo na Harambasu će vajati zes. I onda lijevo. To mi je ono, to mi je nekak za uspust, ne moram se vrtiti okolo. A to ti je dom zdravlja, isto jako. Jaki princip, samo na jednoj strani. Čekaj. I tako. Eto ljudi, lijep je dan danas, makar smo se bili kako je bilo negdje najavljivanje nekako crvenog alarma. I da se jučer je i puhalo dosta kad sam išao s Ivanom pred bake. Nosit osobno. Ovaj. Puhalo je dosta. Tako da ono... U nekim stvarima nije bilo već najbolje, ali dobro. Tako da... Eto. Danas je koliko toliko mirno vrijeme. A sad ćemo vidjeti kad će biti popodne. Hoće li puhati dalje. Tako da, eto idemo sa Ivanom pedijatra da ga navodno cijepe i to sve, ja ne znam gdje moja supruga je, ne vidim u tupom kutu. Halo, ljubav, gdje si? Gdje si, bono? Kaj si izvukla iz kamene? Kaj, daj, što srce? Ne. Onda? Da. I tako. To sad nešto novo. Pa da. Jer kak je on mene vozio dobro.
I tako je, ljudi. Kažem, pomalo se budemo spremali na more, trebamo kupiti karte još, trebamo platiti aranžman, dobro, to je skoro pola riješeno. I tako, idemo, svi koji ste nas pratili prošle godine, znate gdje smo bili, ili ako niste slučajno video je pogledali, imate prije godinu dana, pogledajte video, ali bit će i ovih godina, samo u malo jačim izdanju, pošto je sad i sin s nama i probat ćemo mu prilagoditi sve da i on to vidi i da to... Dobro, prošli, ovdje sam prvo 8 mjeseci, tako da... Pa dobro, da. Da malo i da živi more i da vidi more i to. Nakon još je ti mali da bi ovoga. Pa dobro, gledamo, ćemo jednog dana to opet osjeći. Možda će reći... Ja znam da sam prohodala na moru, ali nije što se sjećam, nego jednostavno po pričanju, utrogirao sam to. Pa dobro, možda ti bilo tko kaj reći, ali kažem možda ovaj... Možda će se on jednog dana sjetiti. Možda će se sjetiti, čuj, mama, dici. Ja se sjećam da sam nije bio kod morske vode. Ja se sjećam, ja sam prvi put sa carom bio u Umagu. I sjećam se da sam bio pored mora. Znam da sam sam u sebi razmišljao da zašto more da pljušću valovi. Nikak mi to nije bilo jasno. Ja znam da je more mirno, da nema valovi. Nikak mi nije bilo jasno. Da sam god došao, svugdje je more da pljuškivam. I onda sam jedan put čak, meni se čini da sam rekao mami da je more jako bolesno. Tak da on. Ja onda dok nisam skužio. Da, eto. Samo da može to čuo. Dok nisam skužio o čemu je problem i zašto je to tako. Onda mi je na poslije bila kod sveg jasno. I tako. Eto Ivan Pajski. Da. Škola je krenula, već je drugi dan škole. Neka divna je bio ovdje. Da vidi sad ovdje. Lijepo se svi poslaži. Šteta što je vam cesta još nije data za rezolt. Pa da možete i na cestu stati. Stvarno nekad su ta mladež, uopće ne znam gdje stoji. Aj, imamo dvorište oko škole, već. Gledaj, da su se svi stali, ne to ono, svi moraju na ulici biti dobro. Ja znam da je ni zakon da se ne smije oko škole pušiti, ali gledaj koliko je njih veliko. Pa ne bi to, ne bi dim došao na fasadu, pa da je, ne znam. Ono, nekim stvarima, mladeš ti daje za pravo. Dobro da se teži. Ja tu ne vidim u kadu. Ja tu u kadu bi obrnuo. Vidim samo sebe. Ha ha ha. Ha ha ha. Baš tako. I tako, ljudi moji dragi. Eto, pored kopira. Pored kopira ona. Ne. O, koliko mi već ne treba pored kopira ona. Ma, šta će ti? Koliko već dugo imamo doma. Kupiš papir svakih 5 godina, kupuješ. A, dobro, to ne recimo ono. To je tim, da kažem.
možda jednom dan dobijem i sponzorstvo, pa se dobijem nešto jače. Čuj, to je... Tak, tak je, Bože moj. Eto, moj Ivan spava. I tako, ljudeki moji dani. Sad idemo. Dom zdravlja. Inače, u tom domu zdravlja sam ja. I tamo imam isto... Kati za Ivanovo sam ja. Imam isto doktoricu opće prakse. Tako da ono. Tako da kad Ivan poraste, možda će biti dalje kod moje doktorice, tak da ono. Jer je lakše doktorici da pomogne ova koja bi ga preuzela u budućnosti, nego da ga sad iz doma zdravlja u drugi dom zdravlja prebacujemo i tako. A mi se sad blizu nalazimo. Evo ja upravo to skrećem u Harambašićevu. Pa što sva pa? Pa što sva pa u Kirćevu. Eto, malo me sad ne vidite radi sunca, ali evo sad ćemo biti, aj super, čekaj draga, dođe. Eto malo u zelenu, napravimo koju fotkicu, eto ga, tako. A Ivan i dalje spava. Kad se bi čuti, jer ćemo da probudim, dođemo. Ko ne bi bio ljud, pa ja bi bio ljud. Ja bi bio ljud da mi budu ljud. Radi neke gluposti. Da, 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 da. To će nekako biti. Nemam drugače. Dobro. Pa dobro, čovječ, hoćeš to. Ono, da te... Skoro auto po. Na pješačkom prelazu, mislim. Da, ono, svi. Tako mu je teško, na malo. Na pješačkom prelazu i to postava još usporno, kvazi. Da. Mislim, nekim stvarima je to davež da veći mi. Opet hodamo jedan iz drugoga. Pa da, moramo. Da, supruga iz mene, tako da ono. Ivan, ograda, to se vidi u kadru. Da, vidi, tamo je ograda, vidi. Da. Evo Ivan diže ruku, kao da otpušta nekakav vlak. Pa Bože moj. I javit ćemo vam sve kako je bilo. Možda okinem koji selfie po skrivečki, ali su mi. Tako da... Je to to? Eto me. Da. Eto moje crkve nadal. A mi ćemo... Sad završiti sa... Mi ćemo vam sad pokazati kada točno vozimo. Prebacit ću kameru na Ivana. A mi ćemo se generalno... Da se sada odjaviti, pa ćemo se javiti u idućem videu. Da. Evo ljudeki, da vidite kod mi točno idemo. U dom zdravlja. U dom zdravlja, da. Eto da vidite. Evo ga. U dom zdravlja, sad će moja supruga da vrata otvori. Hvala ljube.
Pa nema puno ljudi. Evo ti njegove zavstvene. Morati se na ovom čanika kupit će kada ima nikita. Jesi? Eto, dragi naši, malo se stvar odužila. Uspuno, nismo javili odmah na vrijeme. Posjetili smo baku. Da, baku smo posjetili i da se vratimo gdje smo danas bili. Bili smo sinovodić kod naše bili. Da, danas inače 5.9. da se zna kad da. Zađe video koji datum bilo. Ovdje bilo sniman 5.9. Bili smo... To je danas nam bila kontrola, bila je cijepljenje. I još neke naražbe kod doktora i tako, uglavnom to će se dalje vidjeti, znači naručenje kod neurologa dječjeg zbog toga što ima u povijesti bolest, u povijesti anamneze obitelji epilepsije i tako, pa je morao zbog toga, zbog kao preventivu ići. To, zapravo sistematski pregled mora obaviti. I to je u redu, samo ja sam malo bio zbunjen. Zato nama je to sve prvo i novo i nismo znali o čemu se radi, ali imamo jako dobru pedijatricu koja nam je ona rekla. Ups, malo sam... Biće cijepljenje protiv rotavirusa i sad drugo cijepljenje, ovo redovito ide mislim u 11. mjesecu nakon 2 mjeseca čini mi se, a protiv rota ide 16. ja mislim da će se cijepiti ga. Ne, 15. 15. da. To je petak. Uoči mora. Da. I tako. I tako, eto. Ne, sve je super. Ma, i za sad dobro podnosi cijepivo. Za sad je neki pokut, jeste, sad moja supruga opet po gasu juri. A, tako da, malo se sad ispričavamo radi sunca. I radi tog svega što je, probat ću kada vidim, ja nemam da malo oblišim se staklo, tako da se mi vidimo. Eto, sve super prošlo, mali je pokazao da zna pjevat, sestra je bila jako, medicinska sestra je bila jako zadovoljna kod doktorice. Ne, da, bio je miran. Bio je miran, da, malo je pokazano. Male bebe plaću kad se cijepio, on je bio baš relativno da. Miran bio. Ali i prethodna beba je plakala. Baš je ono, ko da je neko doslovce kolja. Ali dobro, to se sad znala, zavisi od djeteta do djeteta. To sad se zavisi. Neki ne može valjda trpiti da mu se drži onako nogica. Pa da, ali gledaj, to je fiks položaj, znaš. To je fiks položaj, tako da to bude svi. Mislim da će on biti sad malo posporno od tog cijepiva. Da, i malo nervozan, ali zato je tata tu, mama je tu, baka je tu, svi su tu i bude svi. Ako bude bilo nervoze i mala temperatura, jer kao ono svoja može biti temperatura, možemo baku pozvati da dođe gore, da se o njemu malo... Brinu. Preko dana mi po noći baka je obrnuta, preko dana baka po noći mi, kako god. Dakle, mi preko noći, s obzirom da oba dvoje imamo epilepsiju, treba ispavati barem. A treba, da. Bar 5 sati u komadu, ako ništa drugo. Da. A nekad spavamo jedno, dva, tri sata noć. Ne boli, ajde ti malo ti to. Sad je počeo on spavati u komadu do, dosta dugo od... Da, se kad probudio, 10 do 6, tako. Kad ga mama jako puno izmori. Da. I kad mama tako brzo hoda, ko da mi se nekam žuri. Jel mama, tebi kam žuri? Ne. Ne, pa onda lijepo žuri. Nećemo nitro, val na gonju. Ne znam šta je nitro ti mojim ljudi zovu sam. Pa ništa, mama se popila otrova. Ups.
Ajde idemo onda s ove strane. Ne znam kaj je to. Da sam na vodu, jer baš sam skužila da dok vodu popijem ovu iz pipe, da me počne napuhavati. Ali to mi prije nije bilo. Ali gledaj, uzet ćemo britvu, tu vodu pa ćemo vidjeti. Samo možda je boja. Možda sve praktički nemaš ništa nego samo bijelinu. Možda u toj vodi nema ništa. Ja ne znam, kažem ti. Ja nisam... ono, ja znam kad nekad dođem i kad pijem tu vodu, ja ju mogu popiti 10 litara. Ja se ne napijem. Onda bolje čudat kolu i nolice litru kole i... No, da je nešto ima. Ma ne znam što je bilo pametno jer ovo... Uđiš, možemo iš pijet, možda dobijemo njegovskom zorcu kod njih. Šta ti? Pa ne znam, možda ona termička dobija. Nije. Kaj? Evo, sad ćemo ljubiti. Moramo nabaviti ono da kolice za sinje. Nije termosko, ne možete... ...da diktam, ali ima zimno oko sebe. Gdje vam da ono papire mjesto dole? Da ne bi oni skradili. Na čaj valda. Ma da. Što je dobro sjeo ovaj navoj, na čaj pa čaj ti je bilo. Ono je dobro, onda ja pogledam. I tako, tako da trebamo vidjeti šta i kako. I to je to. Pa ništa, onda ćemo tako. Vidjeti, možda ta britva nešto znači. Kažem ti, meni je malo ono... Ne znam, malo je i dobra i nije dobra, ali sad ćemo vidjeti. Ne znam, on je čovjek što je okupao, on i rekao... Pa je, to je dobro, ali kužiš da ne znam. Ja nikad pio i jesam, ali kažem, popiješ jednu čašicu, ona je ono hladna, ali ti trebaš iz te britve, okej. Čekaj, gdje sam ja sebi njeno jebo? Ono, u Karlovici da sam bio. Okej je voda. Ali ti nju moraš barem litru popiti. Ma nije to ti za taj aparat posebna voda, ono... Znam, ja ti ti kažem. 20 litara mislim da ide u taj aparat vode. I to je mrvicu. To ono... Ne znam, a ovo što si ti pila kod one ženskice gore, možda je dobro, gledaj, ne znam, ali treba vidjeti. Ne, ono ti samo čisti vala kamenac, da. Odnosno, razgrađuje kamenac, ne može se, ništa ne može 100% očistiti kamenac. A ne može, da. Bez daljnjega, samo ga omekšava. Ne znam. Pa mislim, ona je voda bila okej, makar, ne znam, mislim, makar ne znam razliku između vode koja ima u sebi kamenca i vode koja nema kamenca. Pa ima, gle, velika ti je razlika. Nekom, osim što je mekša. Je, ali velika ti je razlika, ti kamenac ti udara na bubreg. Onda to danas, sutra, kad budeš stari, moraš ići razbijati. I tako. Da, da. Mali! Mali! Ej, Ivan, moj, ti imaš dobro njegu. Ajmo mi mami pokazati kak se to hoda. Jer ona ga vuče stvarno po gasu. Onda ćemo i mi malo vučiti gas. Pa vidim koliko je izdržljiva. Ajmo, sad ćemo mi nju strgati. Ajde, dušo moja. Ništa sporo, ajmo. Idemo. Ajde, ajde, idemo. Onda prestali snimat. Neće, ali niš prestati snimat, ja mogu snimat.
Ajde, ajde. Sada je bilo duše. Za ovo će ti znaš koliko ćeš imati negativnih komentara za ovo. Ma daj. Ma daj. Kaži da imam puno konja. Ja imam puno konja, jel' tak? Hajde, nemoj biti odmah negativa, daj pozitiva. A nisam ja. Nisam ja. Na ovaj dio će ti biti toliko komentara i to ne baš... A dobro, to ti je zajebancija, no. A je, da. To ti je zajebancija, kaj sad? To je da skočim na tebe namor, neko će mislim da sam te htio u topu. A to ti je sve morske zajebancije. Ne, moraš se malo našaliti. Moraš biti stalno negativno nabijen. Uvijek moraš koju šalu izmisliti. Malo ljude podignut da shvate život. Materinu, izgleda se voda. Nisam do kraja dobro zatvorila vodu. Gdje si izgleda, po čemu? A u torbi. Jesi papiri stradali? Ne, nisu papiri stradali. Dole je isteklo. Šteta što nisam to snimio pa da vidite kako si kao piškila. Torba je piškila, Ivan, ne ti to vidiš. A Bože. Ajte. Eto ljudi, mi smo se malo s vama našalili. Da ne mislite. Da se malo smo se našalili. I to je to. Eto moja supruga. Muku muči sa torbom. I tako. Evo ovi uređuju. Ovi uređuju. Sad je pa ovo to mali su. I da bude plako to je žena neće. Boga, idemo na nje. Sve pa, da ga ne odpravo. A dobro, da, da, svaka da ne. Sveta ne. Skoro pola litre vode. Skoro 120 mililitra se provalo. Dobro, ljube, desilo se. Nije. Desno, ti ne mi biti tako odmah moralost. Da ti se ne smije gledaj, ti odmah ne nervozu i paniku širiš tamo gdje neki. Pa kaj se god desi, život je takav, padne ono gdje se nerviraš. Ovo se desi nerviraš. Dešava se, što? Što se? Koliko puta meni nešto pada? Znaš, koliko puta? Sve moraš smireno raditi, sa nekom vrste ljubavi. Ako ti nije kolač ispao prvi put, dobro ispao će ti drugi put. Dobro, sve je to u redu. Ja znam da bi ti to odmah, da iz prve bude super, ne može biti. Uvijek negdje dođe ga. Znaš? Uvijek negdje dođe ga, ti moraš... Ono, prvi put ti je tako, drugi put će ti biti bolje, treći put će ti biti još. I meni njoke, ali njoke jer kad nešto radi, ne ispadne vrš. A ima tu na mjese. Da ne idem sad ovdje na tebe. Eto, ljudi. Evo Ivane, tata diže, tata ti pušta i dobro. Ajde Ljube, smir se malo. Rođe tada, ajde. Opala! Eto ga ljubavi!
E sad ćemo tu čekati cijelu vječnost. Šta je to? Ništa. Šta je jel? Ajde, ljubi, snimu se, dođi. Ajde, dođi. Što je? Vlak. Gdje si mali vlak? Opala, evo, ovo je Dudu. Boga, gledat se tu odbija. Ajmo, ptičica. Ptičica. Najte. Eto, ljudi, otvaramo vlog. I, teka, idemo na kraju. Ajde. Dođemo, ajde. Šta, ajde, kuda idemo? Pa prema se cijeti zeleno svijetlo. Zeleno, nije zeleno, je crveno, boga. Pa bio je da sad malo prije. Ma daj, stvarno. Čekaj da pitam to cvičeka na semaforu. Mi sa ovim odlaskom na bus otvaramo vlog. Gdje moja draga? Gdje moja draga? Što kažem, čekajte, lajkajte, dijelite nas i dobro. Čekaj, dobro. Dođi u kameru. To je lijepo reći u kameru, ajde. Čekaj, mama. Reći energije. Čekaj, nema čekaj. Čekajte nas, lajkajte nas. Da. Dijelite nas i dalje i to je to. Da. A mi se vidimo u čemu. Tako je, video. Video, pozdrav. Pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg svjetića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mali mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa onim tu predivnim. Danas je 9.6. Datom govorim da se znam kad je mali. Mislim da. Da, čekaj, 8.7. je bio. Da, 9. Danas je 9.6. Bože, 9.7. I od danas mali s nama je. Pozdrav.